Mi deluješ nekako tajanstveno uvek. To se čini samo tako. Jel tako? Evo onda mi je drago da sam se prevario. Dobrodošao i ti svima sam rekao dobrodošao Pirot. I obično na samom početku kaži mi nešto. Nije ovo saslušanje, već ispričam mi o sebi. Iz Novog Sada sam, prošle godine sam igrao u Srbobranu, isto u B ligu. Pozvali su me ljudi, došao sam da imamo kako je. Jesi igrao ovde na ovom parketu? Igrao sam. Igrao? Mi smo se baš dobro provjeli. Jel tako? Odmah u prvoj četvrtini je bilo. Da, vidio si atmosfera kako je. Da, super. Vidim i po gradu kako se krećem da su ljudi upoznati sa celom pričom. Pirot voli košarku, to da znaš. Reci mi šta si znao o Pirotu, o košarci, pre nego da si krenuo ovdje? Pa znao sam. Čuo sam za celu tu priču, da je ceo grad upoznat, da malo te ne živi za tu priču. Da volimo košarku. Košarke i toga, ali evo sad, doživljavam. Da, polako ima vremena. Polako, da. Treća je utakmica, još se ekipa, da tako kažemo, igrava, ima dosta novih igrača. Veruješ da će ići sve bolje i bolje? Pa verujem, da, naravno. Mislim, ide, ja mislim. Meni se bar čini da ide na bolje. Čuli smo da će doći Rašić. Koji ovde? Raške je ovde, da. Cenjen, poštovan, kao ličnost. Tako da, bit će to sve dobro. Siguran sam. Dobro. Svi koji su dolazili iz Vojvodine su ostavili dubok trag ovde. Nadam se da ćeš ti, u stvari, ja ti to želim. I ja se nadam i hvala. Dobrodošao u Pirot i neka to bude lepo ovde. Hvala lepo.